I dobrodošli u novi video. Danas, kao što vidite, sređujemo ove food zastere. Ne znam da li će me dobro čuti, jer duva vetar. Ovo video će svakako biti podeljeno u više delova. Tako da, danas sam skidao sve ovo. Iskreno nisam planirao ovo da snijam, jer nisam verovao da će biti baš toliko posla. Ali sam onda video svašta nešto. Video sam da je ovo odvaljeno, pa je da je do njega napravljen ovaj drugi put zaster koji nije ni zašta, to ćemo da bacimo verovatno. Ovo ćemo morati da ispravimo sve, da dovarimo nove nosače, da to sve izgleda kao što je nekad bilo, kao ovaj ovde da izgleda. Mislim da to nije mnogo teško, ali opet ima dosta toga da se sređuje ova, ovo inače poluga menjača. Mi ćemo isto morati da i ispravljamo i svašta nešto da radimo, da napravimo ovde još jedan deo koji će se dovariti verovatno. Ovo sve šrafove, to se mora da se očisti. Takođe, ove poluga kočnice koje vidite u kom je stanju, to će isto morati sve da se očisti, da se podmaže. Ove oprogice, to isto mora da se, ili ću da nabavim novi, ili ću ove neko da repariram, tako da mogu da se opet koriste. One su, jesu funkcije, ali su sve zarđale, samo je pitanje kada će puknuti. Tako da, danas ćemo verovatno samo da ošmirglamo sve ovo, da očistimo, a u nekom od narednih videa ćemo farbati i dovarivati i šta već sve treba. Tako da, idemo na posao. Sada ćemo da očistimo sve ove delove, to vam neću snimati, mislim, uglavnom prvo ću da skinem svu onu mast, prvo ću skinem svu mast i ulje koje se nalazi na delovima, pa ću zatim očistiti ovaj rđu i posle toga jednostavno idem na šmirglanje, to ću da vam snijam, a sve do šmirglanja neću, tako da idemo odmah na šmirglanje. Ovako, delovi su svi očišćeni, počinjem sa granulacijom 40, pa ću onda 80, pa 400. Tako da ću to, naravno ne morate, dovoljno je samo da skinete ovu osnovnu farbu, ali ja moram dobro da išmirglam zato što ima i izgrebanih i ulubljenih delova, tako da to sve hoću da doteram da bude ravno, naravno koliko bude mogao rukom, koliko ne upalit ću bušilicu, to jest šmirglu ću da stavim, pa ću probati tako mašinskim putem da izravnam sve ove delove. Tako da idemo sada na šmirglanje.
Ovo smo koliko toliko uredili, kao što vidite ovde, pošto je ova strana uglavnom dobra, ima ta neka sitna oštećenja, ali izgleda nije padano na ovu stranu, već je padano na ovu stranu, tako da ovde ima ovo veliko oštećenje koje ću morati da varim i da već nešto izmislim, to jest da, kao što sam rekao, napravim isti ovakav deo, ali sa te strane. Tako da sad smo išmirglali ta neka udubljenja, tako da sad treba samo da se pređeš sve finijom i finijom šmirglom, tako da ja sad to neću da vam snimam kako ovaj klip ne bi trajao nešto predugo. Potrudit ću se da u narednom klipu imate snimljeno kako pravim sve to. Ako budem možete pravio, to ću da vidim još šta ću da radim sa tim. Sad uglavnom znate, mislim, samo šmirglamo, idemo sad sve finiju i finiju šmirglu dok ne izravnamo lepo sve. Ja bih želeo da mi pišete u komentarima da li da ostavim ovu hrom da ispoliram, samo da bude hrom, jer sam planirao i felne da mi na motoru isto budu hrom, tako da li da ostavim hrom samo da ispoliram lepo to sve da bude, ili da farbam u neku boju. Tako da pišite u komentarima, pomozite mi kako bi se odlučio za sve to. To bi bilo to za ovaj klip, mi u sledećem nastavljamo da sređujemo sve ovo. Vi lajkujte, šerujte, subscribeujte, podelite sa drugarima i pozdrav do sledećeg klipa.